Molim se da Gospod blagoslovi sve nas ovdje okupljene, da blagoslovi monahe, bratstvo, koji ovdje kao pčelice sakupljaju med sa svakog i vidljivog i nevidljivog duhovnog sveta i nama predaju u obliku najblagohanijeg meda blagodati Božije. Sve vas molimo i verujemo u vašu ljubav prema nama. U ljubavi Hristovoj svi smo jedno živjeli.